vrlo lepe radionice, pošto je Uskrs nekako više dečiji praznik i šaren i veseo, očekujemo dosta dečice i za Veliki petak i u subotu. Za Veliki petak u oba bioskopa i u areni u promenadi organizujemo zajedničko farbanje jaja raznim tehnikama. Zapravo je to jedna kreativna radionica. Farbaćemo jaja od stiropora, da znate, da ne brinete da će biti nekog haosa, ali raznim tehnikama, možda nekima koje još niste pokušali, sa dobro uigranim radioničarskim timom koji ovde uveseljava decu već godinama unazad. U areni je od 15.30 do 18 časova, a u promenadi od 15 do 18 časova, dok ćemo u subotu napraviti pravu poslasticu za naše najmlađe filmske sladokusce. Ovde ćemo baš u prostoru gde se nalazimo imati čak jednu interaktivnu predstavu, potragu za jajima i slično. Ovde ćemo naravno ugostiti jednog velikog uskršnjeg zeku koji će ih kroz priču voditi kroz ovu predstavu.